Štampu ovog jutra prelistava novinarka Vremena Jovana Gligorijević. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro, Jelena. Krenula bih od ove vesti od juče. Albin Kurti imenovao predsednika Progresivne demokratske stranke za ministra za zajednice i povratak. Nena Drašić, ministar, Rada Trajković, njegova savjetnica. I sad, zbog svega toga, dovodi se u pitanje i sastanak Vučića sa Varheljem koji je trebalo da se dogodi danas. Srbija neće prisustovati samitu u Tirani. Kako vama sve ovo deluje? Kao ozbiljno sve ovo. Dakle, deluje mi kao još jedno ozbiljno zakuvavanje na relaciji Beograd-Priština. Ja bih sad najradije rekla Srbija-Kosovo, ali znamo kakve to posledice sa sobom nosi i iz toga nam je apsolutno zapravo jasno gde je problem. Dakle, da li su Kosovo i Srbija, kao što je već neko od stranih diplomata ovih dana rekao, dve odvojene zemlje ili nisu. Međutim, drugi problem tu je po meni mnogo ozbiljniji, a to je, dakle, sa izlaskom Srpske liste i svih kosovskih institucija, neko od predstavnika Srba je morao tu da uđe. Naravno da će to biti neko ko naravno nije Srpska lista i mislim da je apsolutno nemam reči, dakle, za to kako je i kojim rečima predsjednik Srbije počastio Radu Trajković. Dakle, nazvao je ženu ološem sa dna kace, da mi zapravo dolazimo do toga da nama predsjednik države mora podhitno da ide na kurs kućnog vaspitanja, zapravo i elementarne pristojnosti. Koliko god to bilo, upotrebiću sada i ja kolokvijalni izraz, zapravo loženje mase na nekakve izdajnike, ne možemo da se ne setimo da ovaj scenario jako podsjeća na sudbinu Olivera Ivanovića godinama pre atentata, ne samo u danima, nego godinama pre nego što je ubijen, i mislim da ovo svakako nije dobro. Da li će se Vučić sastati sa Varheljem danas ili neće, saznaćemo za par sati za koliko treba da se nađu, ali da treba da se kladim, u ovom trenutku bih se kladila da će se i tekako sastati sa njim danas i da će biti kao da ništa nije bilo i kao da ništa nije rečeno. Ako budu imali nekako zajedničko obraćanje medijima, Vučić će biti civilizovan, a onda kad ga isprati, onda će opet da krene sa ovom retorikom koja je apsolutno ispod svakog nivoa, dakle, da nije predsjednik države, razmišljali smo da li to uopšte da objavimo u mediji. Ali sad, ta retorika, dakle, ovo nije prvi put da je mi čujemo, ovo nije prvi put da se na taj način govori u javnom prostoru. Nisu izbori, nisu ni u najavi, bar još neko vreme, koliko znamo, bar do 2024. Za koje potrebe je onda ova retorika? Za potrebe najave Miroslava Lajčaka da bi odnos Beograda i Prištine, odnosno Srbije i Kosova, trebalo da bude rešen početkom proleća, što u suštini, kad pogledate kalendarski, znači odmah posle praznika. I mislim da je to zbog toga. E dobro, a zbog čega je imenovan Aleksandar Vulin za novog direktora BIA? To danas donosi na naslovnoj strani. I kaže, vlada Srbije imenovala Aleksandra Vulina za direktora Bezbednosne informativne agencije, direktna pretnja svim protivnicima režima. U novoj takođe tekstu o imenovanju Aleksandra Vulina oni donose pod naslovom Otvoreni zagovornik interesa Moskve na čelu Srpske BIA. I hajde da krenemo redom, šta je Vulina kvalifikovalo da dođe na ovu poziciju? Ja zaista ne znam šta bi moglo Aleksandra Vulina da kvalifikuje uopšte na bilo koju funkciju u okviru ove vlasti. Opstaje, kao što ni taj njegov sada već postojeći pokret socijalista nikada nije bio neka relevantna politička struja, jedino je poslužio u momentu kada je Srpska napredna stranka usisavala u svoje redove sve što je mogla od političkih pokreta i stranaka u jednom trenutku 2016. godine, čini mi se. Vulin i u vreme kada su SPS i JUL, čiji je on bio istaknuti funkcioner, nije imao ni jednu iole ozbiljnu funkciju, a pod Vučićem je u dva navrata bio ministar, dve različite ministarske funkcije obavljao, a sada evo ga i na čelu BIA. U pitanju je rokada koju smo naslućivali sa Bratislavom Gašićem, tu ne bih se mnogo osvrtala na to, više bih se osvrnula na nešto što moj kolega Nedim Sedinović u nedeljniku Vreme, odnosno u komentaru na sajtu Vreme.com ističe, a to je da BIA trenutno raspolaže vrlo modernom tehnologijom za različite vrste prikupljanja obaveštenih podataka i da to može da bude vrlo opasno za bezbednost političkih neistomišljenika Aleksandra Vulina,
njegov stav prema zvaničnoj Moskvi kada je na ovoj funkciji ne mora da se odrazi na široku javnost, ali mogao bi da bude u nekom obaveštenom smislu. Ja nisam zaista specijalistkinja za te obaveštene stvari, mogu laički da naslutim šta to može da znači kada su odnosi sa Rusijom u pitanju, ali ono što me brine, mislim, nisam specijalistkinja za obaveštene podatke, ali jesam za Vulina i bezbednost političkih neistomišljenika. Dakle, Vulin na ovom mestu može da bude čovek kome su ruke date opasne, pod znacima navoda, igračke, a za to vreme je on vrlo, vrlo neartikulisan, daje vrlo zapaljive i oštre izjave i povremeno se ponaša tako da, ja zaista sad mislim pokušavam da ovo kažem, a da ne bude utuživo, povremeno se ponaša kao da bi možda je trebalo razmisliti o tome da li taj čovjek uopšte ima radnu sposobnost. Ali evo, o tome Nova navodi da je možda kvalifikovalo Vulina i to da je, recimo, samo dva dana nakon skupa ruskih opozicionara Vulin otputovao u Moskvu i transkripte njihovih razgovora predao sekretaru za nacionalnu bezbednost Rusije, Nikolaju Patruševu. Zatim imamo one skandale koji se vezuju za njega, kao što je tetka iz Kanade. Tako je, jeste. Ne tako davno je bilo ono sa klečanjem migranata. Dakle, da li sada u ovom trenutku postoji ikakav, znamo da je recimo Bratislav Gašić smenjen sa mesta ministra zbog skandala Volim novinarke koja je ovako kleka. Zbog jednog mizoginog, seksističkog skandala, da. A koji je skandal još potreban da se desi da bi recimo, eto, je li ovo nije bilo dovoljno? Trebalo bi da jeste, ali opet laički moram da kažem, iako nikakve informacije o tome nismo dobili, da bi meni bilo jako zanimljivo da saznamo od kolega koji se tim temama bave, ako je uopšte pametno upuštati se u to, koja je uloga Srbije kada su ruski obaveštajni kanali u pitanju, ko je sve ovde i šta ovde radi. Tu ne mislim na nekakve Ruse koji ovde dolaze da nešto rade, mislim na naše političare koji participiraju u vlasti ove države, očigledno da sa strane obavljaju tezge, što se kaže, dodatne poslove za neke druge države, u ovom slučaju konkretno Rusiju. E dobro, juče je stigla pretnja, sada kada već govorimo o bezbednosti, našoj koleginici još jedna pretnja u nizu novinarima u Srbiji. Ovde je reč o našoj koleginici Jeleni Obućini i ona za danas kaže nema slučajnih napada u ovoj državi. Ona je dobila pretnje putem društvenih mreža sve zbog tekstova u tabloidima Alo Informe gde su njene reči izvučene iz konteksta i izvrnute. Ovo stvarno nije prvi put da se novinarima preti. Evo danas su pretili. Tako je, i to je apsolutno bilo. Mislim, i ovo što je koleginica Jelena Obućina dobila je jezivo, a i ovo, dakle, te pretnje postaju sve gadnije, sve otvorenije i sve više, veći nivo straha proizvode. Ono što mene još više plaši jeste što i ja sam sklona, i ovo nije moja zamjerka vama, ali to što kažemo, još jedna pretnja. To je, počinjemo da normalizujemo način na koji nam se obraćaju nekakvi nevidljivi ljudi, bilo na društvenim mrežama, bilo tako što preko Proton servisa šalju mailove, to nije normalno. Drago mi je da su ove pretnje prosleđene tužilaštvu za visokotehnološki kriminal. Ono što mi je zanimljivo jeste da ove pretnje prati pre svega tabloidna hajka na Jelenu Obućinu. Ti botovski napadi na Twitteru, njoj su pretnje upućene preko Twittera, zapravo kad razmislimo i ne dolaze toliko često iz redova ljudi koji su naklonjeni Srpskoj naprednoj stranci. Oni su te svoje botove nekako kao upristojili, osim kada po komandi treba da budu oštrije, ali ovo ovako se baš retko događa da dođe zbog toga što je neko uputio kritiku predsjedniku Vučiću. Obično kada desničarske organizacije kritikujete ili tako nešto, onda se njihove pristalice usude da se na ovaj način obrate. Tako da, mislim, neki je problem
proces u toku koji tek treba da se razotkrije i da ga definišemo u smislu toga da ovaj režim Aleksandra Vučića sve više, rekla bih, gubi želju da sačuva tu masku pristojnog, civilizovanog i tako dalje. To je otprilike bila i tema tvog razgovora sa Veranom Matićem u ovonedeljnom broju Vremena. Naslov je: postali smo institucionalizovane mete. Informerove huškačke objave protiv novinara i medija često su mnogo opasnije od većine pretnji koje stižu medijima, jer kroz veliki tiraž novine sa niskom prodajnom cenom i putem portala uz direktan uticaj na predstavnike sistema na svim nivoima daju platformu za sistematski nastavak napada. I sad, ono što je ovde, oni su godinama živjeli pod policijskom pratnjom. Da, kažemo oni, dakle, Veran Matić i Brankica Stanković. I Brankica Stanković iz Insajdera. I sad, mi znamo šta se tu sve dešavalo. Mi znamo kako je Zoran Đinđić ubijen. Mi znamo kako je ubijen Slavko Ćuruvija i iz kojih razloga. Da. I nekako se sad, niko ne osjeća obavezu, niko ne osjeća potrebu da u ovom društvu govori javno o tome, ne, nije u redu da se nekome preti, ne možete nekome da pretite zato što vam se ne dopada njegov stav. I ne može neko ko je bukvalno povukao obarač i ubio premijera da imenom i prezimenom targetira Verana Matića, a navođenjem imena emisija i Brankicu Stanković i Filipa Švarma zapravo, koji je bio autor serijala Jedinica na bivšem B92. Niti je Zvezdan Jovanović neko čiji uopšte ima pravo da se njegov glas na temu atentata na Zorana Đinđića čuje. Mislim, Zvezdan Jovanović upovukao si obarač. Snajperski metak koji si ti ispalio, ubio je premijera Zorana Đinđića. Veran i ja pričamo o različitim aspektima te teme i mnogo je čudno to što je Informer tu najavu da će knjigu objavljivati u nastavcima povukao sa svog sajta. Trebalo je da već 23. novembra ta knjiga počne da izlazi u Informeru, pa nije. Dakle, moja teorija je da je neko sa vrha rekao, ajde, smirite se. Taj rukopis postoji definitivno. Mislim, i advokat Zvezdana Jovanović još pre 2 godine prvi put pomenuo da ta knjiga postoji. Neko će reći, možda nema osnova za zabranu, zato što je, evo šta, Milorad Ulemek Legija, ne znam, objavio sabrana dela. Ja moram da skrenem pažnju na razliku da Legija u tim svojim knjigama piše kako je bio Legij stranac, ne znam šta sve. Nijednom rečju nikada ne pominje ono zbog čega je osuđena 40, ja mislim, plus, ne znam koliko, mislim, na maksimalnu kaznu zatvora. Druga čudna stvar je ta što Zvezdan Jovanović u samici u Zabeli ima pristup nekakvim dokumentima kojima nešto može da dokazuje, a najčudnije od svega je što se sve ovo dešava pred sam kraj 2022. kada ulazimo u 2023. koju će u značajnoj meri obeležiti 20 godina od atentata na Zorana Đinđića, i mislim da je ovo povampirenje određenih struja koje prosto žele da apsolutno diskredituju i degradiraju njegov lik, delo i zasluge koje su ogromne s obzirom na to koliko je kratko zapravo bio na vlasti. Ali to se dešava godinama. To nije sada samo konkretno. Da. Jeste, pa da, mislim, ali prosto, mislim, Zoran Đinđić je bio sve što bi ova vlast želela da bude, a s druge strane, ova vlast u sebe, još pre nego što je bila vlast, dakle sad već pričamo o radikalima, je oko sebe okupljala ljude koji su mentalnim sklopom, stavom, mišljenjem i tako dalje bliži Zvezdanu Jovanoviću nego, ne znam, nego Čedomiru Jovanoviću, na primjer. Tako da, prosto, mislim, to mora negde kroz neku poru da vam izađe kad nešto sakrivate i pokušavate, jel, da zapušite, samo što ni malo nije bezazleno, samo zato što je opasno. I uopšte, mislim, mi evo sad ovih dana zbog povratka Luke Bojovića pričamo opet o Kavačkom, Škaljarskom, ovom onom klanu. Sve to počelo sa zemunskim i surčinskim klanom, uopšte da mi znamo imena tih kriminalaca, da se oni pojavljaju u javnosti, ali to da sad, znači, ubili su premijera, pohapšeni su, osuđeni su i sad
njima određeni mediji opet daju prostor i to ne samo što im daju prostor, nego im drže stranu. Da, glorifikuju apsolutno. To je ono što je apsolutno nepojmljivo. Dakle, vi držite stranu nekome koje, ponavljam i namerno to ističem, baš taj koji je povukao barač i ispalio metak u Zorana Đinđića, znači, bukvalno, doslovce, ubio ga u najdoslovnijem smislu. Ono što je obeležilo negde prošlu nedelju, naročito početak prošle nedelje, jeste borba jedne majke za to da se iskoriste embrioni koji su nastali iz njenih jajnih ćelija i spermatozida njenog pokojnog muža, ali su i dolazak klinike za vantelesnu oplodnju u Srbiju i tada su reagovale Dveri svojim stavom o vantelesnoj oplodnji. O tome piše Teofil u poslednjem broju Vremena. Naslov teksta je Španci, Danci i Danajci. I sad oni postavljaju pitanje kako će se tim uvoznim genetskim materijalom pokvariti prosto genom srpskih naraštaja. I tako su mnogi reagovali i tu Teofil sam kaže, uskliknuli su s razlogom razni da ovo dverijansko lupetanje miriše na fašizam, nacizam, rasizam i nije to ni nerazumno ni nerazumljivo. Kako je vama delovalo to saopštenje o srpskom genomu i očuvanju srpskog genoma? Mene je prvo zgranulo da Dveri imaju odbor za bioetička pitanja. Etika je, ako izuzmemo nauku o moralu, kad su etička pitanja, stvar debate i nema konačnih odgovora. A ja kako vidim, Dveri imaju vrlo konačne odgovore i vrlo konačne rješenja i namjerno koristim ovu frazu, tako da vam je jasno. Da li je ovo fašizam, nacizam, što god? Apsolutno da. To što se nekome možda čini da nije, to je zbog toga što smo ranije vikali vuk kad nije bio fašizam mnogo puta, pa smo tu reč potrošili i sada evo nama fašizma na mala vrata, a mi govorimo pa nemojte mnogo olako koristimo tu reč. Ne, u ovom konkretnom slučaju ne koristimo je olako. Kada neko počne da vam priča o čistoti genoma, o čemu on priča zapravo? O biološkoj čistoti srpskog naroda. Isto to govori i to Teofil pominje profesor Miša Đurković u Politici. On bukvalno koristi frazu biološka čistota. Mnogo je tu slojeva. Ovaj mi je najstrašniji i najopasniji. Dakle, taj narativ o biološkoj čistoti srpskog naroda koji otvara problem nacionalnih manjina koje u ovoj zemlji žive. Otvara problem, za malo kažem, nas, žena koje smo imale ili imamo partnere koji nisu etnički Srbi. Mislim, šta sad to znači? Mislim, jel moje neko buduće dete možda šugavo i manje vredno zbog toga što nije skroz srpče. Nije biološki čisto, nije skroz srpče. A još jedna stvar koja mi je, mislim, sad to je možda do mene, i kad smo se dogovarale za ovo gostovanje, baš smo o tome pričale, to insistiranje da se srpkinje, da imaju potomstvo isključivo sa Srbima, zaista zvuči pomalo i incestuozno, što onda ne može da dovede do, ne znam, biološke čistote, nego naprotiv. Da ne pominjam koliko to neznanje, ono i to elementarno neznanje biologije iz osnovne škole otvara o genetici, ali to posramljivanje, kažem, jedno ogromno stajanje na muku svakoj osobi, bilo da je u pitanju žena ili muškarac koji je u procesu vantelesne oplodnje i manje strašno, manje opasno, ali mnogo raširenije. Dakle, opozicija, ne cijela da ne generalizujemo, ali postoji trend u opoziciji apsolutnog nepromišljanja kada će i na što reagovati, nego šta god ova vlast uradi, ajde da udri po tome, pa nema veze da li ima smisla ili nema smisla. Da li ovaj uvoz biološkog materijala, odnosno reproduktivnog materijala, ima smisla? U principu u ovom trenutku itekako ima, zato što je ova država zakasnila onog momenta kada je otvorila, kada je izmenila zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji i otvorila banku reproduktivnog materijala u Kliničkom centru Srbije, dozvolila da ne bude nikakve kampanje, da ne bude nikakvog posticaja, da ljudi doniraju
reproduktivni materijal i njega sada za vantelesnu, odnosno biomedicinski potpomognutu oplodnju nema. Mm-hmm. I zbog toga to uvozimo, to nije ništa novo. Dakle, pogotovo Danska koja ima, to se sad zove Cryo International, nekad se zvalo Cryo Danish, pogotovo ako znamo da naše biološki čiste srpske žene odlaze u Prag i Skoplje već više od decenije upravo da bi zatrudnila uz pomoć doniranog materijala iz isto Danske i Španije. I zaključila bih ovu temu time da ako su ljudi koji razmišljaju poput Dveri i poput Miše Đurkovića dokaz ako su biološke čistote srpskog naroda, onda možda ta biološka čistota i nije baš nešto najmudrije čemu treba da težimo. E sad, pomenula si to da eto, opozicione partije ponekad ne razmišljaju o tome šta izgovaraju. I danas piše o tome opozicione poslanice i dalje ne pristaju na formiranje ženske mreže u parlamentu zbog potpredsednice SNS-a, tvrdeći da je Sandra Božić glavna prepreka. E sad, pre nekoliko, ovdje ima jedan deo u tekstu koji bih istakla zato što si i ti time bavila prošle nedelje. Pre nekoliko dana, međutim, na sajtu Skupštine izdato je saopštenje potpisano kao ženska parlamentarna mreža, u kome se navodi kako ne mogu ostati nema i najstrože osuđuju monstruozan tweet objavljen na profilu Narodne poslanice i potpredsednice Narodne stranke Vuka Jeremića, Marine Lipovac-Stanasković. Mm-hmm. Da li sad kad govorimo o tim osetljivim grupama, kada govorimo mm-hmm. o tome da eto, neke stvari treba podržati, da postoje metode političke borbe koje ne moraju nužno da uključuju osetljive grupe, ugrožene grupe, žene koje trpe nasilje, decu koja su napuštena. Da li je taj koncept apsolutno svima jasan? Da. Da. To je u stvari pitanje. Da li je taj koncept svima jasan? Zato što tweet Marine Lipovac nije bio monstruozan. On je bio tweet proistekao iz elementarnog neznanja i neobaveštenosti o fenomenu rodno zasnovanog nasilja i nečemu što se zove 16 dana aktivizma i što traje od 25. novembra do 10. decembra svake godine. I da ne davim sad gledalci i gledateljke. Dakle, šta je ona uradila? Dakle, Narodna stranka je zapravo rešila da učestvuje u 16 dana aktivizma protiv nasilja prema ženama, što je pohvalno. Međutim, okačila je fotografiju iz prebijane žene u modricama i koja drži nekakav papir i tu sad nešto piše. Ispada otprilike da je muž pretukao zato što je ona protiv Vučića, sve pogrešno u tome, ali svakako nije polje koje bi trebalo da bude poprište borbe stranačke na relaciji vlast-opozicija i mislim, ja sam tada pisala jedan iz na Twitteru gde sam njoj objasnila zašto je korišćenje takvih slika pogrešno, zašto uopšte, mislim, ovu vlast i Aleksandra Vučića ne treba koristiti kao argument da zbog njih tobož postoji nasilje prema ženama. Ne zato što sad branim ovu vlast, mislim da iz svega prethodno što sam da sad rekla jasno da apsolutno ne, nego zato što je to problem mnogo stariji od bilo koje vlasti i iako na veliku žalost, ne znam, Dveri nismo stariji od ameba, za ovaj fenomen može se kaže da je stvarno stariji od ameba kada je rodno zasnovano nasilje u pitanju, ali ono što ja najviše zameram opozicionim strankama, mogu da kažem sad već svim osim poimence Ne davimo Beograd i donekle Pokret slobodnih građana, jeste da u predizbornoj kampanji ni jednom jedinom rečju ovo pitanje rodno zasnovanog nasilja nije adresirano ni pomenuto, a nakon predizborne kampanje kada konačno imamo opozicione stranke u parlamentu i itekako su se pre svega poslanice, predstavnice opozicijnih stranaka pojavljivale na ženskim protestima, pogotovo nakon ovog intervjua u Informeru, i davale izjave u kojima bukvalno imenuju Aleksandra Vučića kao krivca za nasilje prema ženama. Ne ljutim se ja na to zato što volim Vučića, nego zato što nije istina, zato što nije tačno i zato što je zloupotreba teme rodno zasnovanog nasilja u dnevno političke svrhe. Toliko ima stvari koje ova vlast po tom pitanju radi pogrešno. Toliko ima prostora za kritiku, ali meni se čini da je naša opozicija pre svega lenja
da se udubija, sve im je ispred nosa na dva klika od njih da vide gde su glavni problemi, zašto izostaje, ne znam, procena rizika od femicida kada su žene u pitanju, šta se to događa sa centrima za socijalni rad i tako dalje, i tako dalje, kršenja zabrane prilaska. Dakle, mnogo, toliko ima, ali nije moj posao da besplatno savjetujem opoziciju, ali mogu da budem ljuta i da kritikujem. I htjela bih da Novi magazin donosi intervju sa Miodragom Majićem na naslovnoj strani Slobode, pitanje izbora. Sad, mene ovdje u ovom intervjuu interesuje, generalno me interesuje kad se kaže to sloboda je pitanje izbora. Je li to pitanje individualno ili kolektivno? Jer kako možemo da govorimo mi o slobodnom društvu i o slobodama u društvu u kome se malo čuje, e ćuti, nemoj da te čuje neko. I kako da se ti boriš za neku individualnu slobodu? Evo, recimo, probale su mame iz Pećinaca. Mm-hmm. I sada, šta sad? Prvo mora da bude kolektivno pitanje, zato što ako jedan nije slobodan, niko od nas nije slobodan. Tako da je to uvek pitanje, apsolutno kolektivno pitanje slobode. Drugo, kako će porodice poginulih radnika u Krušiku da naprave izbor da budu slobodne? Kako, evo, majke iz Pećinaca koje ste sad pomenuli, da naprave izbor da budu slobodne? Kako će ova žena koja je baš na ovoj fotelji sedela pre tri dana, kojoj ova država ne dozvoljava da uzme embrione gdje polovina genetskog materijala pripada njoj, kako će ona da napravi izbor da bude slobodna? Ta sloboda kao izbor može da bude primenljiva na, ajde da ovako kažem, kritičare vlasti koji su u privilegovanom položaju u odnosu na ostale. Tu mislim i na ekonomsku nezavisnost i na dostupnost obrazovanja koju su imali dok neki drugi nisu, i na stambeno pitanje i tako dalje i tako dalje. I mislim da zapravo postoje ljudi u ovom društvu, navele smo sada tri primjera, kojima je uskraćeno pravo na izbor, tako da je za njih čak i pitanje slobode kao izbora apsolutno nemoguće. I izvinjavam se, napravila sam lapsus, rekla sam radnik poginuo u Krušiku, mislila sam na Namensku Milan Blagojević. Hvala najlepše na vremenu koje ste izvolili za nas ovog jutra. Hvala vama na pozivu. Štampu smo listali sa Jovanom Gligorijevićem, ostanite uz Novi dan.